Dobar dan poštovani gledaoci, moje ime je Čedomir Todić i gledate treću epizodu podcasta Visoki presing, sa mnom kao i svake nedelje, najveći ljubitelj slabo pečenih ćevapa, Relja Basara. Relja, dobrodošao. Hvala. Relja nam je nešto malo prehlađen, ali izgurat ćemo današnju emisiju u kojoj ćemo ostaviti negde malo više prostora za diskusiju nego prethodnih puta, s obzirom na to da bilo je zanimljivih mečeva tokom nedelje, tokom vikenda, prevashodno, ali nije bilo nekih derbija, nije bilo nekih kikseva favorita, tako da ostavit ćemo ovu emisiju malo više negde za diskusiju. Svakako ćemo pročešljati one najzanimljivije utakmice ove nedelje, kao i svaki put krenut ćemo dakle od Premier lige i negde se namestilo, nema Premier lige petkom. To me čudi do sad, čini mi se nijedno kolo nije počela petkom. Nisam ispratio, ali mogu sad kad kažeš da. Obično bude, možda uvedu kasnije, ali negde su praktikovali da ubace jednu petkom. Ovaj put je nije bilo kao ni prethodnih puta, tako da krećemo iz Londona. Crystal Palace Liverpool, još jedna tesna pobeda Liverpoola, boga mi. Bili su bolji, nisu iskoristili šanse da povećaju vođstvo, rano su poveli na vreme. I na kraju, boga mi, moglo je to i da bude i nerešeno. Pazi, to takmica je bila u jeku mog raspadanja, tako da nisam gledao, pa baš me zanima iz tvojeg ugla ukratko, pošto si navijač, pa me zanima. Ja sam ispratio i sve je to delovalo ok. Prvo poluvreme Liverpool bio dominantniji, rano su postigli gol, što je dobro, čini mi se, za njih, upadaju u probleme ove sezone i umeli su i kod Kloppa da upadnu u problem ako ne postignu gol na vreme. Sad to nije bio slučaj. Međutim, kako to ide, promaše par šansi. Žota je imao jednu veliku priliku glavom, ono ne promašuje. I tu bi sad napomenuo, taman odmah i da prekinem, koliko je u stvari Žota jak igrač glavom. Da, to mu je ozbiljan kvalitet. Inače, da sam mi smešao što se ljudi uvijek tako ističu kako je neko nizak kad dobro igra glavom, kada je to presudno za igru. Vezuju uglavnom za visinu. Da, ali neki od igrača koji su najbolje igrali glavom, koje ja pamtim, uopšte nisu bili nešto visoki, tipa Duriz iz Bilbao, Cahill i Žota. Znači, to su igrači koji naravno nisu jedini, bilo je visokih igrača koji su top igrali glavom, ali igra glavom je čista tehnika u tom smislu, tako da visina nije presudna, visina može samo da bude plus, ali Žota je stvarno izuzetno. Jedan, čini mi se, od najboljih trenutno svetskog fudbala. I osjetili smo to na svojoj koži, ako se setiš, protiv Portugala pre 3 godine u Beogradu. Da. Tako da izuzetno jak igrač u igri glavom, dakle, ali i promašio jedan zicer, baš nisam očekivao na 1-0. I onda je krenuo, morao je jednom i Crystal Palace da proigra, stvarno su igrali dobro, imali nekoliko dobrih šansi, Eze se ispromašivao, Mateta imao par dobrih prilika i morao i da debituje po prvi put, dakle, Liverpoolov treći golman. Stvarno ima Liverpool problema s povredama i dalje i vidim sad zašto su, prvo sam se čudio malo zašto dovode zamenu Alisonu, zašto je potpisan tako rano Mamardashvili, međutim sad vidim u čemu je stvar, verujem da on ide na kraju sezone, to mi je baš bilo čudno, ali očigledno nije više, da kažemo, na tom nekom top nivou, tako da je morao Jaroš da debituje i on je bio okej, zapravo izustavio, čini mi se, najbolju priliku Eze, ono imao 1-1, stvarno loše šutirao i do kraja su priveli to, završili su to kako treba. Sad opet rekao sam i u prethodnoj emisiji, jedva čekam da vidim sad protiv jačih ekipa, njima sad ide baš težak raspored nakon ovog lakog, primili su 2 gola za ovih 6-7 kola. Igraju dobro, ali to su opet sve bile ekipe koje su ispod njihovog ranga. Čekam da ih vidim sad. Baš posle reprezentativne pauze im dolazi ono najteže. Drago mi je kod Slota što Klopp, čini mi se, nije umeo do kraja, nije, ajde tako da se izrazim, naučio da radi, mada je to bio negde njegov izbor, pa možda je to svesno i namerno radio. Klopp je često znao da zakasni sa izmenama. I to baš da zakasni, da on tera utakmicu koji vodi 2-3-0 da ne napravi izmenu do 80. minuta. I na njegov stil fudbala, onda nije ni čudo što je Liverpool imao tolike povrede i one, da kažemo, propuštene sezone gde nisu čak uspeli jednom da se plasiraju za Ligu šampiona, baš iz tog razloga što su bili ophrvani povredama, ali to je po meni bio jedan od razloga. Slot, čini mi se da je tu mnogo bolji, odnosno mnogo bolji za ovaj tim Liverpoola koji onako, ja mislim da nema dovoljno igrača da izdrži na oba fronta do kraja sezone. Napravi odmah na poluvremenu. Počeo je, znači, McAllister, nije počeo Soboslaj, odmah na poluvremenu ih je zamenio, Jones je počeo utakmicu, igrao je, dakle nema taj problem da toliko igrače iz startne postave, da ih toliko drži na terenu. Mislim da je to dobra stvar, ali opet, ako bi želeli da negde
da pokušaju na oba fronta da izdrže do kraja sezone, da možda i osvoje neki kup ili šta ja znam, da moraju da se pojačaju malo na ovaj polusezoni na zimu. Ne nešto specijalno, ovo je dobro. Koje pozicije bi pojačao? Pa čini mi se, ajde, Endo ne igra mnogo zaista, onoliko koliko igra kod Klopa prošle godine, ali doveo bi možda zavisi sve to sad od zdravlja. Jones je isto često imao problema s povredama, tako da mislim da im je jedan veznjak za rotaciju onako neophodan, ali opet ne da dovode sad, ne znam, igrača koji da traže neko pojačanje koje će da počinje. Oni imaju sasvim odlično, imaju osnovu, ali za te rotacije mislim da je potrebno ili opet da izvuku nekog iz... Jel imaš neku želju možda? Ono, s tog nivoa koji nije baš elitan, ali kao neko koga bi volio više u Liverpoolu. Pa iskreno nisam razmišljao o tome. Možda da razmislim za sledeću pa da ti kažem nekoga koga bi voleo u toj ulozi. Opet kažem, to bi bio igrač za rotaciju. Znači ne mislim ja da treba Liverpool da dovede super zvezdu da igra. Imaju oni sasvim, ovi momci igraju sasvim super, pogotovo sa Gravenbachom ili ti Hravenbachom koji se odlično pokazao ove sezone. To mi je jedan čovjek za rotaciju i sad ne znam, eto, sad se već podgrevaju ove priče da Arnold prelazi u Real, da bi mogao da ode, a i ovako su, čini mi se, deficitrani. Bradley tu upada. Sad koliko i on može da iznese, možda se i uzdaju u njega, tako da je jedan bek, čini mi se, da bi im dobro pao ovo napred. Mislim da nema potrebe da... Da, čitao sam da je Arnold prilično zagrejan za prelazak u Madrid. Mislim da je Liverpool stvarno taj profil igrača ne može da nadoknadi ni u kom smislu. Dakle, čak i ako budu hteli da dovedu super zvezdu, mislim da taj profil i ta vrsta doprinosa i kvaliteta koju Arnold donosi sa sobom, to je nezamenjivo. Tako da Arnold je neko ko je tu, on je tako ceo život u Liverpoolu. Tako je. Mislim da Liverpool stvarno treba da grebe na svaki mogući način da on ostane tu. Tako da, ajde, ako on ode, to je možda najposlednji igrač kog treba vaditi iz ovog tima Liverpoola. To je moje mišljenje. Ne, isto, mislim da jednostavno tu je navikla si ekipa, stil igre je negde i koncipiran, ne možda prema njemu 100%, ali da može neko da ga zameni. Čak čini mi se da izdvoje ne znam koliko novca, čini mi se da niko ne može trenutno da ga zameni. Je sad opet Real posle ove povrede Carvahala, kaže se da će još jače pojuriti. Sad ja ne znam, Ljuba, naš veliki navijač Reala, da li bi volao da vidi Arnolda tu, ali ja mislim da je još jedan od razloga što je Arnold u jako dobrim odnosima privatno, čini mi se, sa Bellinghamom. Da to može isto da odigra. Da, generalno Real ima taj pool, ono što kažem Englezi, da jednostavno ljudi hoće da igraju za njih i neće biti prvi put da on bi otišao na free, ali tako, znači bez obeštećenja. Ja mislim da njemu ističe ugovor. Da, tako da Real to standardno tako juri te igrače tog nivoa koji ima ističe ugovor. Tako da ako kažem opet, ako uspiju da ga dovedu, to će Realu otvoriti mnoge opcije taktički sa njim, a s druge strane Liverpoolu, ne mislim, naravno da Liverpool nema budućnost bez Arnolda, ali ja se stvarno, mislim, kao nadam. Volao bih, manje mi je, Real mi je gori nego Liverpool dosta, tako da, ajde, ako već neko mora da ima Arnolda, bolje Liverpool da ima nego Real. A mislim da bi Arnold baš, ajde pričat ćemo malo o tome neki drugi put, ali mislim da bi Arnold otključao Real Madridu mnogo opcija. Real Madrid, ako gledaš ove sezone, pričao je Peđa Mijetović o tome na malo onako uopšten način. Arnold bi rešio dosta problema Real Madrida koje oni trenutno imaju. Znači, Arnold realno nije samo bek, Arnold je sve. Znači, Arnold je i šestica, i osmica, i bek, i on može da igra i široko i unutra. Ima jedno od najboljih dodavanja na svetu, raznih tipova dodavanja, znači i radni centar šut i dugo dodavanje. Promena strane. Tu je najbolji na svetu, verovatno, jedan od. Tako da, ako se setiš koje kvalitete je Toni Kroos donosio Real Madridu, Arnold bi mogao neke od tih stvari da, uz neke naravno potpuno druge karakteristike, da nadomesti i da otvori neke opcije gore koje trenutno Real nema. Tako da Arnold je verovatno, mislim, Real Madrid sve radi planski, tako da u tom smislu očekujem da ga pojure jako. Da ga pojure ozbiljno. Isto. I pogotovo što je to što si rekao, Mijatović izjavio, čini mi se negde u suštini da im nedostaje kreacije sada. Ja mislim da bi im on tu mnogo pomogao, pogotovo to iz dubine, iz poslednje linije, iz poslednje. Znamo koliko on ulazi u sredinu, koliko često je na protivničkoj polovini. Tako da, ne znam, ja bi zaista volao da ostane. Mislim, tu je ponikao, to je baš jedna, da kažemo, ta priča, dres Stevena Gerrarda kad je bio klinac i šta ja znam. Tako da, eto, ja se nadam da neće otići, ali i sa njim mislim da je Liverpoolu potreban još jedan bek za rotaciju, ako on ode, ali dobro, sad pričamo o ovoj sezoni, ako on ode na kraju sezone.
Znam da ga neće sigurno prodati na polusezoni da bi izvukli neke pare, ta opcija ni ne postoji. I čekam, eto, kažem ti, čekam da ih vidim sad, sledim težak raspored i u Premier ligi i u Ligi šampiona, pa vidjet ćemo dokle mogu da izguraju ovako, a ja mislim da ne mogu baš daleko do kraja ako se malo ne pojačaju. Nakon toga bilo je dosta ovih utakmica od 16 sati u subotu, Arsenal je ponovo preokrenuo, tu isto čini mi se da više nema ni smisla komentarisati. Nisam ni jednog trenutka sumnjao kad su primili god da će okrenuti. Mislio sam da će možda malo duže izdržati Southampton, ali to se na kraju nije desilo. Brentford Wolves, to ne znam šta je ono bilo, gledali smo to uživo na opet je Brentford dao gol u drugom, sad nije u prvom, sad je u drugom. I posle stvarno, ja sam bio negde za Wolvese, stalno sam pričao da igraju bolje nego što rezultati to govore, ne znam koji fudbal da igraju, ali da ne zaslužuju ove rezultate, ali sada je ovo već ozbiljan problem. Oni primaju, ja ne znam koliko, 3-4 gola po utakmici, ovo je sad već i razlog i za otkaz, bogami, i za neke velike promene ako žele da ostanu, a nije mi to negde klub koji je kadar da ispadne u niži rang. Pa nije trebalo da budu u toj priči, pogotovo ne ovoliko ozbiljno, ali meni je žao Garyja O'Neila, iskreno. Ali dobro, vidjet ćemo, ajde, da ne prejudiciramo, vrlo moguće da će biti... Borba za opstanak, da, s ovakvim. Mislim, znaš kako, on je dosta kredita kupio sebi O'Neil prošle godine, ali ovo baš ne ide. Ista priča sa Glaznerom iz Palasa, znači imamo 2 trenera koji su stvarno pravila jako dobre stvari sa ta 2 kluba i kupili sebi kredite i onda su sad dobili i sebe i klub u neku situaciju koja nije baš povoljna. Jer, znaš, ti Glazner i O'Neil imaju neku vrstu ozbiljnog ugleda među navijačima i sad da li da ih otpustiš, da li ne. Baš verujem da je u tim upravama haos trenutno. A vidjet ćemo što se tiče Wolvesa, ja njih nisam puno gledao, neću da komentarišem previše igru. Ovi sezone sam ih možda najmanje svih ekipa gledao, ali verujem tebi da su služili više. Gledao sam ih par puta i najbolje ono što su odigrali protiv Liverpoola, ubedljivo. Mislim, i primili su najmanje golova, bili su najbliže dobrom rezultatu, ovo ostalo je stvarno defanzivno katastrofa, jer je to Brentford je stvarno nezgodna ekipa, ali oni su njima tako lako dali 5 golova, da je meni to zaista delovalo smešno. I sad već su u ozbiljnom problemu. Ali što kažeš, ostavljamo da vidimo šta će desiti. Samo da dodam jednu stvar, iznenadio sam se, Wolvesi su doveli Carlosa Forbesa iz Ajaxa, koji je ovako jedan vrlo zanimljiv fudbaler na mnogo načina, ali sam prilično siguran da on nije, da kada ti je Forbes u bližnoj nekoj i užoj rotaciji, mislim da to nije previše dobar znak. Gledao sam ga dosta u Ajaxu, on je Cityjevo dete, tako da u tom smislu taj jedan transfer koji je onako bio solidno i plaćen i sve, malo me brine to iz ugla njihovog talent idea, ali vidjet ćemo. Dalje, Leicester je pobedio Bournemouth, to jest Leicester je izdržao u Bournemouthu, vrhunski gol Bona Notea i zaista nezgodan igrač. Ozbiljan igrač, da. Za taj nivo, to jest za taj nivo fudbala koji se tamo igra, zaista neko ko odskače i pravi razliku i ko može da je napravi i sada je napravio. I izdržali su do kraja, boga mi, Bournemouth je i postigao gol koji je poništen i stvarno su imali mnogo prilika, ali dobra stvar za Leicester, dobra stvar što su konačno uspeli da naplate taj jedan gol koji su postigli. Borba za opstanak im ne gine, ali ovo su dobre stvari. Morali su dobiju ovo. Mislim, imaju jednu pobjedu do sada u ligi i Bournemouth je naravno izuzetan tim i Rola izuzetan trener, ali bilo je prilika. I ja sam negdje očekivao da će oni da zapnu, da odigraju maksimalno to ti je šansa za bodove. Tako da... Tu su ih i osvojili negde. Manchester City Fulham. Mučio se City. Pa ja sam i očekivao da se muče. Ja sad očekujem da se oni zaista muče više nego obično sada kada nemaju Rodrija i pogotovo kada na to nema i De Bruynea. Ali izvukao ih je duše Kovačić koji je, zamena za tu dvojicu. Kovačić je zanimljiva tema, jako zanimljiva tema. Jedan moj dobar prijatelj je onako polu šali, polu zbilji rekao da Kovačić nema oblik stopala za šutiranje lopte, već samo za vođenje. I kad pogledaš Kovačićevu statistiku kroz karijeru, on je stvarno malo golova dao. Znači on je uvek bio relativno neefikasan fudbaler, a ti kada pogledaš njegove karakteristike, on je jedan od najdominantnijih nosilaca lopte, uvek bio najdominantnijih driblera na tim pozicijama na osmici i šestici, neko ko je stvarno meni jedan od omiljenih igrača. Sećam kad sam još kao 2013. kada je Hrvatska došla na Marakanu, jedan od glavnih
igrača koje sam želeo da vidim naravno da sam prvo hteo da gledam svoju reprezentaciju, ali sam se baš radovao dolasku Kovačića. On je ušao na teren negde tamo pred kraj i napravio nekoliko dobrih poteza. On je meni stvarno od početka bio jako zanimljiv. Malo sam ispao što se tiče njegove karijere kada je prešao u Real i to malo me i on povredio kao i svako koji izabere taj klub, ali Kovačić stvarno uvek je imao potencijal da bude mnogo raznovrsniji i mnogo opasniji u završnici. Pogotovo ako mu se dozvoli da ulazi u neke opasne zone koje su nekih do 16-18 metara. Znači, tako da ja i Vlada je skoro Novaković je u jednom podcastu rekao da očekuje dosta golova od njega i dao je 2 sad protiv Fulama, tako da ja stvarno se nadam da će Kovačić konačno u 30. godini uspeti da sve svoje potencijale ostvari. Mislim da mu je samo to falilo, on je generalno u onome što radi dobro, to je među najboljima. Ako on na sve to doda golove, to je jedan od najboljih igrača na svetu, sigurno. I mislim da ne preterujem. Tako da ako on nastavi ovako, City će dobiti jedno oružje koje niko do sad nije imao u Kovačiću, a to je neko ko je ozbiljna prijetnja iz... Dobro, ja mislim da će morati malo neki igrači da iskoče sada kada nema De Bruyne. Sada je to bio on, vidjet ćemo Gundogan koliko može da podigne formu, a i on će im svakako biti potreban ako ne planiraju opet da se aktiviraju na tržištu sada u polusezoni. Ali eto, Haaland čini mi se drugu utakmicu za redom nije postigao gol. I eto, konto toga, to sam negde ispratio i toku nedelje nakon one utakmice Aston Villa Bayern, nešto sam pisao kratko o Duranu i to me nateralo malo da se zapitam, ako isključimo Haalanda iz priče, ko je najbolji špic u Premier Ligi? I čini mi se da je to negde interesantan tema, jer sad svi kao, naravno, neće dovoditi u pitanje Haalanda, može se dovesti u pitanje kada bi nekog od tih ostalih napadača stavio u City, da li bi on, eto... Da je Harry Kane tu, on bi bio svakako najbolji, bez premca. Da. A što se tiče... Jer sad kad je ostalo, baš mi bilo zanimljivo, jer ove top ekipe, osim negde City ekipe koje su gore, ne oslanjaju se toliko na tu, da kažemo, devetku, na tog nekog centarfora klasičnijeg, već neke druge, napadaju negde preko nekih drugih načina, imaju neke druge opcije u napadu, nisu to klasični napadači i zbog toga eto sam počeo razmišljam o tome i rekao ajde da prodiskutujemo malo sad taman kada i nije bilo toliko derbija, toliko nekih baš zanimljivih utakmica, ko bi mogao to da bude za mene, pošto eto već sam negde to i promatrao, dakle Isak. Ima ih dosta dobrih, ali čini mi se sad eto i on je opet povređen, ali kada je spreman naravno, čini mi se da je on najkompletniji tu i najopasniji i najviše donosi ekipi osim golova, osim dakle da kažemo te neke suve statistike i kada se pogleda i taj uticaj na igru, naravno ima sjajnih igrača Watkins, po tim nekim da kažemo uslovno rečeno manjim timovima, Delap eto igra sjajnu sezonu ili nešto slično, ne znam šta ti misliš. Pa da, Isak je tu svako, mislim da je Isak prilično ovako jasan drugi izbor u tom smislu. Naravno, ako gledamo njegove karakteristike i poredimo s nekim drugim igračima, Isak je neko ko dosta voli da igra 1 na 1, da se izdvaja na levi poluprostor, na levi bok, da on je neko ko voli loptu u nogama i ko je individualno verovatno najsposobniji u tom smislu. Izuzetan igrač, znači dominantan i dribler i dominantan u završnici, neko ko može da uključuje druge u igru. Dakle, generalno ti kad imaš igrača te konstitucije i tog tehničkog kalibra i te generalno tih navika, to je manje više nezaustavljiv igrač. Isakov problem je što je relativno često na polju, povređen, ali kada je zdrav i kada je u formi, on je definitivno neko koga je jako teško braniti. I generalno neko ko otvara mnogo opcija igračama iz drugog plana, tim svojim izdvajanjima levo, polu-levo. On dosta puta i asistent kada se izdvoji u te situacije, kad igra 1-1, 1-2, ubaci neku nisku loptu, dođe neko iz drugog plana, ima odličan dribling, ima odličnu završnicu iz tog prostora, i dobro napad prostora i generalno jako kompletan napadač, to da sumiram. Ima naravno izuzetnih igrača. Mislim da Isak je definitivno, slažem se s tom, neki kao najjasniji izbor za igrača broj 2 u ligi. Watkins je prošle godine imao, recimo, ako se sjetiš, nenormalan broj asistencija, međutim to nije bilo održivo, to je, ako gledao sam neke parametre, on je recimo iz očekivane 4 asistencije imao koliko, 11 asistencija. Da, nešto baš mnogo. To nije baš ni održivo da na tom nivou konstantno. Watkins je verovatno u 16 metara
u nekom smislu, ne znam, neke bočne lopte, ta završnica iz prvog kontakta, on je tu verovatno među istaknutijim igračima, međutim Watkins u manjoj meri, znatno manjoj meri ima te neke aspekte koje Isak ima van 16 metara, naravno da nije on potpuno tu bez ikakvih kvaliteta, međutim mislim da je Isak kompletniji od njega. Ako gledamo ove ostale napadače, znaš kako malo tu dolazi do problema. Naprimjer, Diogo Jota, naprimjer, izuzetan napadač, on je realno napadač, sad pominjali smo tu igru glavom, njegova otvaranja, njegov osjećaj za prostor. Međutim, to je sad neka polemika u koju ne bi ulazio, što se tiče, kako bih rekao, Jota je, mislim, ti kad pogledaš, Jota je realno centralni napadač, međutim, ne bi ga svrstavao znaš, Jota može da igra i po strani. Nije devetka tada ono što ljudi smatraju inače mislim da je Jota najbolji centralno. Mislim da je Jota najbolji, znači kada Jota je idealno, mislim Jota može da igra kao što igra u Wolvesima pored nekog napadača koji mu otvara prostor, koji na neki način njemu pomaže da dolazi u te pozicije koje on najviše voli. Tako da ne bih rekao da je Jota u Liverpoolu je malo kompleksnija priča, ali mislim da Jota nije neko ko nužno vodi liniju u punom smislu te reči. Tako da imaš Kaja Havertza koji opet Kai Havertz može da igra 8, 9, 10 i sve to nekako ne bih u tom smislu išao sad, ako ćemo gledamo, znači ne volim mnogo ni termin kao klasičan napadač, ali ako ćemo pričamo o čistim devetkama, izbacio bih i njih i Nkunkua iz priče, mislim, gledao bih ove baš centar forward. Pa dobro, ali to onda upada u priču naš miljenik Jackson. Da, Nico Jackson je ozbiljan igrač, izuzetan i sad ne mogu kažem da je drugi najbolji ili čak ni treći najbolji u ligi, ali mislim ima potencijal da dođe da dođe tu sigurno, da. I pričali smo već o Niku u prvoj emisiji, da ne idemo sad u detalje, ali on je neko ko je prepoznat od strane onih koji treba da prepoznaju. Skoro je Jimmy Floyd, ja mislim, rekao da Niko ima kvalitet i potencijal da dostigne cenu od 100 miliona, mislim to je onako zanimljiva izjava, ja se slažem, mislim da ne mora se nužno gledati kroz novac, ali svako mislim da ima ozbiljan potencijal da bude neko ko će biti jedan od najboljih napadača na svetu, ali još nije tu. Da. Ne znam, tu je mogao da bude, prethodnih godina je malo opao, Dominic Calvert-Lewin, ja i dalje mislim da je jako zahvalan igrač, pogotovo za taj stil koji Everton... Znaš kako, ja gledam Everton dosta, Calvert-Lewin nije lako, znači on je dosta izolovan, on je, ako gledamo tu čistu, znači ima izuzetnu procenu skoka, izuzetan odred, izuzetnu procenu skoka, on mnogo lopti uspe da dugih lopti potpuno, da je on zaista i bez neke pretjerane dobre podrške na toj drugoj lopti, on uspe to da obradi, da primi, da prosledi. Međutim, Calvert-Lewin, nikoga ko igra za ovaj Everton ne treba nužno podceniti. Mislim da Calvert-Lewin bi u ekipi koja igra malo drugačije nego što Everton igra, da bi on imao više situacija u završnici, da bi imao malo veću podršku na drugim loptama i generalno veći volumen napada. Mislim da bi on bio i znaš sad kao malo se on tu nije lako, ja gledam njega stvarno i prošle godine nije njemu lako, znači on je prošle godine imao neki nenormalan broj promašenih šansi velikih, međutim mnogo se troši, mnogo skače, mnogo ga ima, mnogo udaraca prima, da, i onda dođe u tu jednu šansu i teško je, znači ja njega razumem. Koristan je i volio bi da ga vidim u nekom timu koji bi mu obezbedio bolju podršku. Dobar igrač. Dobar igrač, Delap isto na dolazi, ajde još pogotovo Ipswich igra dobro, ali opet naravno nije to ekipa kvaliteta da on može da se takmiči sad i da će imati toliko prilika, koristi ono što ima i zaista drago mi da gledam kako napreduje i verujem da će izboriti sa transferu neki jači klub kako godine budu prolazile i tu bih još pomenuo Solankea. Solanke juče, si gledao Brighton?
Ne, Ja sam gledao sam Eintracht i Bayern. Posle sam pogledao naravno highlights-e, ali nisam gledao utakmicu. Solanke je jučer bio ključni igrač kod oba gola Tottenhama, znači jučer nije, čak mislim da nije imao neku ozbiljnu šansu, ali je pokazao kao i u Bournemouthu da je izuzetno sposoban igrač. Znači on je isto jedan onako monstrum, ti kad pogledaš njegovu građu, njegov ono frame čisti, i kada pogledaš njegovu sposobnost na lopti, njegovu sposobnost, njegov tehnički kapacitet, to je neko ko stvarno zaslužio da eksplodira, zaslužio ovakav klub. Znači on je izuzetan bio juče kao podrška, spuštao se da odloži vrlo neke kompleksne situacije, jako dobro rešavao, spuštao se po loptu, zadržavao, prosljeđivao je dalje, tako su pala oba gola. Izuzetna asistencija juče za Brennana i izuzetna asistencija za asistenta tima pre drugog gola Madisona. Tako da Solanke, kada pogledaš, on je stvarno onako, njega smo zaboravili da pomenemo, ali on je svakako tu neko ko donosi mnogo mimo golova, neko ko donosi mnogo bez lopte defanzivno, neko ko se stvarno troši za tim i na sve to je neko ko će ti sigurno dati golove. Tako da očekujem da on posle Koglom i u ovom timu Tottenhama koji je komplementaran sa njegovim karakteristikama da se tu etablira kao jedan od najboljih u ligi. Dobro, sećam ga se ja dobro, on je u Liverpoolu počeo. Mislim tu je da kažemo negde mu je Liverpool pružio tu prvu šansu. Bilo mi je krivo što nije uspeo. Nekako sam znao kad sam ga gledao, bilo mi je krivo, ali nekako mi je tad delovalo da neće proći i da će morati da se gradi u nekim drugim klubovima, da proba da napreduje, ali mi je drago što je došao do ovde, ipak Tottenham je izdvojio veliki novac za njega kada je prelazio i opet to stavi malo etiketu, ume to dosta da utiče na igrača, ali i u ovakvom sistemu otvorenom kako igra Tottenham, mislim da mu golovi tek dolaze, a to što si već rekao, uticaj na igru njegov je svakako zaista velik i pa negde, to su da kažemo negde i najbolji neki... Ajde, ja bih pomenuo i Darwina, znam da ga ti vjerojatno ti ga ne voliš, tako? Ne. Ja mislim da on može biti koristan, opet, to je problem sa njim je što je on došao, čini mi se, za preveliki novac. Sad šta je već preveliki novac, ali da i to dosta utiče na to kako ga ljudi procenjuju i zaista ne može se reći da je idealan napadač, promašivao je dosta prethodne godine, ali ja ga volim zato što ume da donese i čini mi se ako neko zna da ga iskoristi, ume dosta da donese i ekipama koje su dominantne, a koje se, na primjer, dođu do utakmica gde se muče protiv inferiornijih rivala. I mislim da tu znači dosta jer unosi zaista taj haos na teren i ume da promaši 2-3 zicera, 2-3 situacije 1 na 1 i onda da neki gol kao što je dao pre par kola, nije otkuda. I mislim da je dobar tu za te situacije kad se ekipa muči. Nije mi prvi špic za neku ekipu koja ima visoke ciljeve. Zaista mislim da ne može tu na visokom nivou da igra u kontinuitetu, barem za sada. I gde je to i razlog zbog kog generalno ulazi sa klupe, sad i više vremena provodi na klupi, pa onda ulazi u igru ili počinje kao protiv Bournemoutha što je počeo i čini mi se da tu može biti koristan. Ali na neke duže staze i u kontinuitetu mislim da još nije spreman za taj najviši nivo, sad koliko će on uspeti da se razvije već ostaje pitanje. Teška srce moram da priznam da se složim da verovatno nije trenutno sposoban da recimo bude prvi napadač Liverpoola, ja njega jako volim. Onako, baš je haotičan igrač, ni on, ni vjerojatno niko na terenu ne znam šta da očekuje od njega. I stvarno isto mnogo se troši za tim, mnogo ide u pritisak, mnogo ima ga svuda, voli da se otvara u 1000 zona, tako da sve strane mi je drag, ali ono što smo vidjeli do sada u Liverpoolu, mislim da moram da se složim da trenutno nije baš idealna prva opcija za njih, ali je vredan kao neko koga imaš tu, svakako. Naravno. Dalje što se tiče, moramo i prokomentarisati utakmicu United Aston Villa. Što se mene tiče, naravno, tebi ću prepustiti tu da detaljnije prokomentarišeš. Gledao sam i šta znam, delovao mi je United okej. To jest, delovao mi je bolje nego u nekim prethodnim utakmicama. Bilo je tu što da se vidi, bilo je par nekih akcija gde su me iznenadili sa brzom razmenom dodavanja, sa nekim kontrama.
gola nije bilo, nerešen rezultat, čini mi se dobar rezultat za njih, nakon ove neke haotične serije svega i svačega, crvenih kartona, loših rezultata i u ligi i u Evropi. Ali eto, negde smo izdvojili jednu temu za diskusiju gde ćemo prokomentarisati, ali to ajde nakon što prokomentarišeš kratko utakmicu. Ten Hag svakako čini mi se, sad ne znam koju seriju da veže, mislim da je... Gotov je on. Što se tiče utakmice Villa United, ja sam stvarno očekivao tu... Ti si očekivao pobedu United? Očekivao sam, to sam se nadao, mada opet nadao kao da se nadaš da ovaj Ten Hag pobeđuje, to je već pitanje malo, ali znaš kako, Villa se trošila mnogo protiv Bayerna i Villa nema pretjerano širok kadar u tom smislu da može da iznese dve takve energijske utakmice. Znači oni su protiv Bayerna, to je ne samo fizički zamor, nego to je i emotivni i mentalni svake vrste, tako da ekipe nakon tako velikih utakmica često bi da se malo da budu izduvane. I Villa generalno, čak i prošle godine ako sedeš, United bio znatno lošiji od Ville, ali je obe utakmice uspio da pobedi. I kući na strani, to kod kuće poslednog preokreta. tako da Villa i Emery očigledno ima neki problem protiv Ten Haga, a drugo, znaš, United je igrao protiv Porta i to je bila eksplozivna utakmica, ali to je drugačiji kontekst. United je tu malo i Ten Hag je tu neki i pravio i rotacije odnosno na ovu utakmicu, izvodio Rashford na poluvremenu, drugo, United se definitivno nije toliko ni fizički ni mentalno potrošio, u smislu da je to drugačiji kontekst, tako da se Villa United igralo neku nedelju ranije, mislim da bi Villa komotno pobedila na Villa Parku, međutim ona bila dobra prilika da United napravi nešto, čak i mogla, na kraju bila prečka Bruna iz... Da. Mislim, opet je United izgledao vrlo loše na momente, posljednjih 20 minuta je bilo 15, baš bilo neprijatno, koliko nisu uopšte ni imali ambiciju da izađu neku tranziciju, sa jako malim brojem igrača su izlazili, bilo je generalno svih onih problema koje United ima, međutim, naravno najbolji štoper ekipe u prvi 45 minuta Harry je obezbedio neku podlogu za nastavak, kad se on povredio, bilo je, naravno da je bilo je malo klimavo i De Ligt vidio sam situaciju kada je Dalot spasio onu šansu što je imao kad ga pogodio, ne znam ko je šutirao tad, Bailey dal, u leđa ga je pogodio, tako da s te strane United ima realnu šansu da izvuče X ili čak i pobedu uz malo sreće. Realno United ne može da nadira Villu ni u kom smislu, ali mislim ti imaš pojedince, ali je tu vrhunskog kvaliteta kao što je Bruno, kao što je, ne znam, Rashford, kog ja ne mogu očima da gledam, ali on je definitivno sposoban da iz jednog momenta napravi nešto. Mislim sad da ne vozimo u neke dublje analize Markusa Rashforda koji mora da ide iz Uniteda ako United planira da postane neki iole ozbiljan klub, ali je definitivno sposoban. Tako da ti nikad ne znaš da li će uz malo sreće United da se odbrani i da Bruno opali neku praćku s 30 metara i da uđe nešto. Ali kažem opet, vrlo je važan kontekst, moment i u tom smislu ne bih čak ni nazvao to nekim uspehom. Bod je dobar United, ali kao išao si na Villu koja je izmrvljena od Bayerna, ti nemaš šta da izgubiš tu, tako da ne mogu da upišem kao plus Ten Hagu nikako ovo. Pa na ovolike minuse možda je to eventualno neki plus, ali na duže staze ni ovo ništa da donosi. Iz tog razloga već su počeli strani mediji negdje da se bave time, pa sam hteo i da te pitam negde da pretpostavimo da će on dobiti otkaz. U skoroj budućnosti. Nek budi na kraju sezone. Kada dobije otkaz, koga bi ti voleo da vidiš? I da kažemo, bez nekih velikih promena, dakle, biće nekih promjena verovatno onda i u igračkom kadru, ali bez sad nekog sumanutog trošenja novca na ovaj igrački kadar. Nemoj na ovaj igrački kadar, molim te. Pa dobro, makar na 70% ovog igračkog kadra. Može, 70%, ali... 60 nisam mislio svi, ali neki igrače sigurno nećeš moći da oteraš. Ja se nadam da ćeš Rashford da nekako uspeti da nateraš da ode. Dobro, napred to možda se i raščisti, ali znaš, ne možeš baš i tu neku osnovu da skroz da skineš. Koga bi ti voleo da vidiš kao novog trenera Uniteda, u smislu dakle da je to ili neki trener koji je sada trenutno bez posla, ili ako govorimo o nekom čovjeku koji radi dobar posao sa ekipom nižeg ranga koji bi i dalje bio, da kažemo, voljan da preuzme United. Koji dalje velik klub. Izbor trenera koji su slobodni nije naročito bogat, znači imaš Tuchela, imaš Allegri nikako ne bih voleo. Tuchel je zanimljiva opcija u smislu da je on uvek onako
taktički onako uvek jako zanimljivo gledati njegove ekipe. On jako brzo njegove ekipe, ti brzo vidiš pečat njegov i brzo uspostavljaju jasan identitet i igraju dobar fudbal. Mislim, to je sad dobar fudbal je uvek onako subjektivna kategorija, ali ako se sjećaš kako je Tuchel igrao, Chelsea igrao sa Tuchelom, to je stvarno bilo vrlo impresivno na momente i u ozbiljnim periodima, čak su kronisali to i Ligom šampiona, da. Međutim, Tuchel je... Ja mislim, samo te prekinem, ono što je... mene Tuchel tu negde podsjeća baš na Rafu Beniteza. Jer ja mislim da je Tuchel izuzetan taktičar, ali čini mi se da u tom odnosu negde s igračima, kao taj neki psiholog, kako god ta neka strana, da mu je izuzetno slabija, što je bilo Benitezov zaista ono... Mislim da je Tuchel malo ozbiljniji trener od Benitez. Mislim da Tuchel je definitivno neko ko je taktički jako na visokom nivou i neko ko je ekstremno sposoban za rad na terenu, znači trening i uspostavljanje nekih jasnih osnova identitetskih, međutim, to sam upravo htio da kažem i hvala što si me preduhitrio i upravo se totalno, on ima stvarno ozbiljan, znači on nigde se nije zadržao od Dortmunda do nadalje, nigde nije bio duže od 2 godine, znači on je non stop ulazio u sukobi sa slučajnicom i sa upravom i sa jednostavno jako brzo pukne između njega i nekih ljudi koji su jako važni za njegov puki opstanak u klubu, tako da Tuchel već dokazano nije neko na koga može se osloniš na duže staze. Sad naravno svako može se promeni, može se desiti da dođe u neki klub i da klikne sa svima i da naravno to bi vjerojatno bio klub nekog manjeg renomea. I druga stvar sa Tuchelom je što je on jako specifičan trener u smislu da on uvijek zahteva slobodu i involviranost u transfere i onda on dovodi neke vrlo specifične profile i vrlo neke onako igrača koji možda na duže staze ne mogu da nađu mjesto u tom klubu i to je veliki problem jer može se desiti da on dođe, uspostavi neki red, da odigra dobar fudbal, dobru sezonu i da on dobije ozbiljnu autonomiju u tom smislu i da onda on dovede 5-6 igrača koji su vrlo usko vezani za njegov kontekst i da on ode iz kluba i da ostavi klubu 4-5-6 igrača sa kojima klub ne zna šta će da radi. I ako pogledaš u Paris Saint-Germainu, on je tako dovodio neki igrača koji su njemu potrebni, neko njegovoj, znači, on je doveo Idrissa Gueye u Pariz i sad Idrissa Gueye, ono dobar ball winner, zapravo dobar je ball winner, ne bi ga dalje hvalio, pošto nije baš, ne bih rekao da je fudbaler u ostalim aspektima. I sad njemu je trebao Idrissa Gueye da mu donese neku vrstu agresivnosti, balansa, ok, pošto međutim Tuchel ode i sad nekom drugom treneru koji nema pojma što će se raditi sa Idrissom Gueyem, ostaje taj klub i ostaje u timu i onda klub mora da ga se rešava i tako dalje. Nije on jedini primjer, mislim, bilo je raznih, ako pogledaš ko je dolazio u Pariz ranije, pogotovo za njegovog vakta, bio je, Moise Kean je bio tamo, bio je Icardi tamo, bio je bio, znači on stalno, mislim, ok, sad neću da, ne mogu da tvrdim za svakog od njih, nekog je nasledio možda i od ranije, ali generalno je trener koji kada dobije tu vrstu autonomije, jednostavno ne isprati to njegovo trajanje u klubu i klub posle toga ostaje u haosu, tako da Tuchel je primamljiva opcija, ali treba uvijek biti na oprezu sa njim. Allegrija ne bi volao. Kako Allegri, brate, on je ostao u 2017. A ne znam, Pochettino li preuzeo nekog? Pochettino, selektor Amerike sad. Selektor Amerike, uzeo Ameriku, znači od njega... Pochettino bi bio onako, ja sam, bilo inače, ako sećaš, kad je Ten Hag došao, bilo ili on ili Pochettino. Pochettino, da. Bilo je 50-50. Ja sam tad navijao za Pochettina i Pochettino je zanimljiv. Pochettino je trener koji Pochettino je s druge strane trener koji dosta gradi celu priču na odnosu s igračima, na poverenju. Ja znam, recimo, pričao mi je drugar Jezda, koji došao do njega, da su i Đorđe Petrović, na primjer, i on jako zbližili u Chelsea-u i on je neko ko generalno voli tu vrstu dubokog odnosa sa igračima, da on njima se postavlja kao prijatelj, kao neko koji je
bukvalno njihov drugar i kad pogledaš, recimo, Dele Alli. Dele Alli, to sam rekao, te ne prekidam, Dele Alli je to isto isticao često. Da li Dele Alli je bukvalno nikada posle njega nije uspio da se oporavi. Znači, Dele Alli je poseban fudbaler, poseban mentalni sklop i njemu je verovatno bio izuzetan šok. Znači, imaš Pochettino koji njemu našao ulogu vrhunsku, da igra iza Kane, da napada agresivno, da boče lopte, te visoke prostore, da bude u završnici stalno. On je njega stvarno napravio igračem ozbiljnog nivoa, reprezentativcem Engleske, ali on je znao kako s njim. Onda je došao Mourinho koji nema tu vrstu tolerancije na te pahuljice, kako bi on nazvao. Znaš onaj razgovor iz dokumentarca? Dokumentarca, da, legalno. Da, jednostavno, Mourinho ima svoje neke metode, principe. S jedne strane u pravu, s druge strane, jednostavno Dele Alli treba neko ko zna da mu priđe. Sad, to je ili imaš ili nemaš. Tako da ne mogu kažem da je Mourinho upropastio Dele Allija, ali Dele Alli je neko ko definitivno i očigledno ume da funkcioniše samo u kontekstu toga da mu je tu njegov ortak i otac Pochettino. Tako da, generalno, on je neko ko se zbližava s igračima i daje igračima platformu da budu vrlo, vrlo uspešni. Međutim, s druge strane, često su njegovi izbori i ranije i u Chelsea bili upravo na nekom top nivou gde je on mislim da Pochettino jeste ozbiljan trener, ali da je, kako vreme prolazi, pogotovo fudbal se stvarno menja iz godine u godinu, da je on malo, po mom ukusu, previše, pogotovo za taj nivo ekipa koja je vodio. Znači, on nije vodio najbolje ekipe na svetu, u smislu u tom trenutku među najjačima. Tako da mislim da on malo previše dao na značaju tom sociološkom i pedagoškom aspektu, da neke stvari malo ispustio i zanemario. Tako da s te strane, opet i to je, on je sad generalno nije opcija, on je dobio long term ugovor u Americi da ih vodi, tako da on je opcija. A on se sprema za svetsko prvenstvo. Ali eto, znaš kako... Neki McKenna možda? McKenna, znaš kako... Od tih trenera koji su nekim manjim klubovima. McKenna, sad ide ona fraza, poznaje klub, znaš ono... Zato bi spominjao. I McKenna poznaje klub, poznaje mnogi igrači su bili tu dok je on i dalje bio i dalje bio u klubu, s tim da s druge strane mnogi tih igrača ne bi trebalo da budu više u klubu ako klub planira da ide napred, ali McKenna si pokazao kao definitivno neko ko je aktuelan, ko prati trendove, vidi se da je ozbiljan, vidi se da njegove ekipe izgleda ozbiljno utrenirano. Tako da McKenna s te strane uvek je ta vrsta ekstremne tranzicije nekako je teško predvidjeti, znači to može da ispadne izuzetno. Ako gledamo nužno, striktno trenerski rad, McKenna definitivno je bolji trener od Ten Haga. I McKenna je neko ko u tom pukom trenerskom smislu definitivno može da vodi United, ali opet pitanje da li može da uspostavi neku vrstu autoriteta, da li može da uspostavi neku vrstu tog sociološkog odnosa sa grupom. Tako da, eto, ne mogu da sad kažem, hoću McKenna ili neću McKenna. Kad bi sad sutra vidio da McKenna dolazi u United, ne bi bio tužan. Radovao bi se to i vrsti eksperimenta, ali ne bi bio ubeđen da će sada ispadne. Da, jasno. Pa dobro, eto, prokomentarisali smo neke opcije. Sad, naravno, ja ako nešto verujem da i kada dođe ovaj vreme da Ten Hag ode, da će nas United iznenaditi. I nismo pomenuli, eto, još utakmicu Chelsea-Nottingham, gde je Nottingham izvukao dobar bod, Chelsea je bio u seriji dobrih rezultata, sad eto da kažemo mali kiks, mada i Nottingham jako nezgodna ekipa i koliko sam vidio, da, Milenkoviću je pisana asistencija tamo kod Woodovog gola i dobro se snalazi Milenković ovaj kako je došao u Forest, mada eto, Nuno leži mu očigledno stil, Nottingham igra takav fudbal i mislim da se, pa eto, prevashodno i dobro snašao, njemu negde sužen je taj prostor, da nije Nottingham ekipa koja napada, koja ostavlja dosta prostora, gde Milenković često nije umeo da se snalazi, negde, najviše smo ga pratili tu, dešavalo se to i u Fiorentini, ali najviše smo to negde imali prilike da vidimo u reprezentaciji kada se ostavi malo više prostora, kada ekipa izađe napred, da nije on uvek bio najjači tu u postavljanju, a ovde nekako ovaj Nottinghamov stil, jel te, ne dozvoljava, ne daje mu tu vrstu
slobode da kažemo Našli da su se Nuno i on su bukvalno perfect match, bukvalno top, savršeno su se uklopili, tako da u tom smislu da, Nottingham Forest se brani na određeni način koji njemu odgovara, da on uspeva da njemu povoljne su mu situacije u kojima se nalazi, rešava dosta tih situacija, rešava tih centar šuteva dosta, da on stvarno dominira. Situacije gde on jak, da. Da, dominira u skoku, dominira u vazdušnim duelima, tako da u tom smislu, kada ti njemu obezbediš da određenu platformu, da ne brani previše širokih prostora, da nema mnogo izolacije 1 na 1, gde on nije previše na širokom i otvorenom prostoru, evo, bez problema igra fudbal život, kao što je rekao Ljuba malo pre. Tako da to je to. Da, morali smo ga pomenemo, tako ono što sam ja video zaista igra dobro i čini mi se ustalio se sad već. Dobra stvar za njega, dobra utakmica, igra jak fudbal svake nedelje, pa ćemo doći negdje i do toga koliko to može da pomogne, negde na kraju ćemo najaviti i reprezentaciju, pa ćemo ga i tu spomenuti. Tu bi negdje i završio sa Premier ligom, eto sad negde prečišljao sam šta se dešavalo, ono što nismo ispratili, što nisam ispratio negde i tokom vikenda u ostalim ligama, nije bilo nekih velikih iznenađenja. Italijani, na primjer, tu, eto, to negde najviše ja lično volim da ispratim kada su kada je nešto što nije Premier liga u pitanju. Tu su favoriti uglavnom odneli pobede. Pazi, Juventus nije pobedio. I Milan nije pobedio. Milan nije pobedio, ali Milan mi je baš se muči od početka, baš čini mi se da ne mogu da se negde pronađu, naprave 2 dobra rezultata. U Ligi šampiona su pokazali jednostavno da nisu taj nivo, da se mogu smatrati, da kažemo, ozbiljnima u tom nekom širem smislu. Naravno, očekujem ih da se negde stabilizuju pa da izbore ponovo Ligu šampiona, ali mislim da ne mogu da napadnu titulu u Italiji, nema šanse. Zato negde nije mi iznenađenje kada oni kiksnu s vremena na vreme, pogotovo protiv nešto nezgodnijih ekipa kakva je Fiorentina, ali me jeste iznenadilo što je Juventus kiksnuo, pogotovo što je poveo. Doduše, opet jedna jako teška utakmica u toku nedelje protiv Leipziga. Sad koliko je to mislim da uticalo... Gledao sam utakmicu, mislim da to manje više bio incident. Juventus je poveo, Vlahović je dao onaj penal, oni su stvarno kontrolisali utakmicu sve vreme, Vlahović ima ozbiljan promašaj, generalno su imali tu nekoliko dobrih situacija da odu na 2-0 i onda je Douglas Luiz napravio neki preglup penal, 1-1. I posle su, čak i u prvom napadu ko se i sam dobio crveni, drugi žuti za simuliranje, tako da incident. Ne bih tu sad gradio neku vrstu priča o nekom problemu i to. Ne, naravno. Trebalo da dobiju 2-3-0 bez problema. Desilo se neke stvari, to je fudbal, tako da u tom smislu, okej. Sad ne znam, upao je u dobru seriju Vlahović i negde pred početak sezone Prandelli je, čini mi se, izjavio da je on kadar da ove godine da 30 golova u seriji A. Ja sad za to baš nisam siguran. Misliš da može da 30 golova u sezoni? Sa Ligom šampiona i kupovima. Mislim da je definitivno sposoban. Za sad je na koliko? 6, 7? Ima 7 golova, da. S tim što je davao po 2 gola na 3 utakmice i sada je to postigao još jedan. Kako je krenuo, ja nisam nešto verovao u to, ali sada već mislim da u seriji A da je to malo teže. Ne verujem da će odbaciti do 30 u seriji A, ali 25-30 u svim takmičenjima može da dobaci. Sad, znaš kako, s Vlahovićem je malo problem što on je dosta na udaru kritika u Italiji. Navijači Juventusa su mu u nekoj meri, naravno nije to sad do nekim razmerama nemogućim, ali u dobroj meri su mu okrenuli lijeđa. Dosta ga kritikuju po Twitteru, po Faceu i po tim generalno socijalnim mrežama. Ja mislim da on jako njima važan igrač, ne samo kao golgeter, nego kao vođa, u svakom smislu će on i predvodi i pritisak i stvarno uvijek intenzivan u tom pritisku i stvarno i on se mnogo traži za ekipu, ozbiljan radnik, ozbiljan mentalitet, na sve to ima stvarno neke super kvalitete, tako da mislim da će Vlahović, kada bude važno, biti tu za Juventus. Jučer recimo nije imao baš najbolju utakmicu, dao je taj penal, imao je 2-3 situacije gde nije dobro reagovao u 16 metara, međutim opet isto ako pogledaš malo bolje, ekipe koje odigraju neki intenzivan meč u Ligi šampiona tokom nedelje se stvarno, mislim, Mota ima tu vrstu luksuza manje više da rotira. Sad on često rotira na uštrb kvaliteta,
Bangula mu igra često i to što nije nivo Juventusa trenutno da osjeti se u smislu kvalitativno, međutim on rotira, odmara, ali s druge strane neki ključni igrači poput recimo baš Vlahovića, Vlahović igra svaku utakmicu, skoro sve vrijeme, tako da u tom smislu normalno je da dođe do neke vrste potrošnje, normalno je da dođe, sad im se povredio i Bremer, to je isto problem. Tako da kad pogledaš te ekipe koje su odigrale intenzivne utakmice u Evropi ili bilo kakve utakmice u Evropi, to ostavlja trag i to mislim ništa nije novo, ali eto. Jeste, mučio se Inter, pobedili su 3-2 Tiram, još jedna njegova odlična utakmica, ja mislim da je još dobra stvar za Zvezdu, što je preskočio onaj meč, pogotovo prvi gol gde je čovjek skočio, ja mislim, metar od zemlje. Pa sad da je dobra stvar i ovako su gubili 4-0. Kažem ti, dobra stvar da nije igrao, možda bi bilo i više. Da. Pošto jurio bi, gladanje golova, da se tako izrazim, njegova dobra partija, Torino, mada pokvarila je utakmicu, dobro je počela, gledao sam tu utakmicu, dobro je počela, baš je delovalo da možda bude i neizvesnija, Inter Torino, međutim Torino rano dobio crveni karton i opet nekako uspeo tu da učini to nešto interesantnijim, ali na kraju Inter došao do 3 boda i čini mi se da i oni polako ulaze u ritam, da su se negde pronašli nakon nešto lošijeg, nešto za njih slabijih rezultata u odnosu na prethodnu godinu. Mislim da će biti, da su i dalje glavni favorit za titulu, ako je Napoli. Moramo Napoli da pomenemo. Napoli igra bivšeg igrača Uniteda. Da, koji uopšte nije trebao da ide, ako se mene pita. Ako misliš na Scotta McTominaya. Naravno da mislim. Mislim, tu i Lukaku. Dobro, to je, njega volim da karakterišem kao bivšeg igrača mnogih klubova. Da, on je stvarno, zaista jeste bivšeg igrača mnogih klubova, ali Lukaku igra nevjerovatan fudbal, pre svega kao asistent, znači on je toliko dobro koristi svoju fizičku snagu da sačuva te lopte, da ih prosledi dalje i McTominayu i Neresu je namestio gol, dao je onaj penal. On njihova centralna tačka, igrač oko njega dobro koristi njegove kvalitete. Conte uvek, on je sposoban, to je dokazao na najvišem nivou u Chelsea u Premier Ligi, da on može u prvoj sezoni bez problema da uzme titulu kada to niko ne očekuje. Sećaš one sezone? Ono kad je od Mozesa napravio najboljeg beka u ligi. Da, 16-17 sezona, da kada je nešto loše počeo, igrao se 4, prešao na 5, odnosno na 3 i izgazio ligu. Izgazio ligu čovjek. Conte opet uvek pazi, De Laurentiis i Conte, to je potencijalna bomba. Znači, to može da eksplodira svakog trenutka da on ode preko noći, ali dok se njih dvojica budu slagali, Napoli je ozbiljan takmičar za trofej, nije bilo koji, ali oni sad i ne igraju Evropu. Oni ne igraju Evropu, ali u seriji ja su stvarno vrlo ozbiljan kad ide, mislim da oni mogu se pobiju sa, ako ih povrede ne budu baš osakatila, ali dobro, to je faktor koji utječe na svaki tim. Tako da Scott McTominay, rekao sam već na Twitteru, on će dati 10-12 golova u seriji A bez problema. On je u ovoj ligi još fizički impozantniji nego u Premier ligi. I mislim da što on ume da uradi u smislu dolaska u završnicu, da to neće moći se zaustaviti. Da, što je pokazivo u Unitedu, pokazivo u Škotskoj. Pazi, da on u Škotskoj, na onaj volumen gde on realno većinu vremena, pogotovo protiv najjačih ekipa, on je magnet za golove. Znači on u Škotskoj koja ode, ne znam, protiv Španije, gde ima 30% poseda lopte, gde on uopšte nema toliko ni situacija da dolazi. On je tako malog broja situacija da on je sad za vikend dao gol u prvom minutu. Da. Nešto 20 sekundi. Znači njemu je jako malo potrebno, jako je sposoban, tako da očekujem mnogo od njega i od Napolija. I samo bih pomenuo dosta zanimljivu stvar koja se desila u seriji A za vikend, a to je De Gea koji brani 2 penala Milanu. Veruj mi da sam sad hteo baš da te pitam, kad završimo o komentaru, pošto se pokrenula diskusija, da te pitam ko je bolji golman, De Gea ili Onana? Svakako Onana, ako pričamo danas, mislim, ako pričamo o 2024. Pa znaš kako, ako ćemo pričamo ukupno u karijeri. Čekaj, beše De Gea je bio deo onog tima koji je osvojio posljednju titulu za United, jeste? Da, to već naveli koji je bio tu on. Pazi, De Gea je... Problem s De Geom je što je on, generalno De Gea je malo arhaičan golman, pogotovo postojao kako godine su prolazile, znači njega je malo, on je došao kod Sir Alexa Fergusona i on je još bio tu i realno kada je De Gea došao, on je u nekim aspektima koji su mu sada, a pogotovo ranije bili ozbiljan problem, on je tu u tom trenutku bio
onako zanimljiv potencijal, međutim on je došao kod Sir Alexa koji nije imao nikakve ambicije da i stav njegov da utiče na te stvari. Njima je bilo dovoljno što je De Gea jedan od najboljih shotstoppera na svetu, a stvarno je uvek bio izuzetan u tim situacijama. De Gea je stvarno neki od najboljih odbrana koje sam ikada vidio u svom životu su De Gea. Njegove, da, što kažemo, rukometne odbrane, one refleksne intervencije. Ne, bilo ih je naravno raznih. De Gea je u tom smislu izuzetno sposoban golman. Znači, branjenje šuteva je, tu je izuzetan uvek bio, međutim, to nije jedini golmanski aspekt. Mislim, De Gea recimo, ne misli samo na ofanzivne stvari, nedaleko od toga. De Gea je uvek imao problema sa loptama u dubinu, znači kada se tim brani visoko, on nije uspevao da prepozna situacije, da napusti liniju, da na taj način učestvuje defanzivno. On je imao problema sa bočnim loptama jako, imao problema da se nametne na centar šuteva, imao problema da proceni centar šut, a ofanzivnim manjkavostima tek možemo da govorimo o njegovim problemima u igri nogom, o njegovim problemima da jednostavno, juče protiv Fiorentine sam baš protiv Milana sam obratio pažnju, nekoliko situacija je bilo da je goal out za Fiorentinu i sad on stavi loptu na peterac i kao tu smo igrače, prišli su igrače na dodavanje da krenu da organizuju igru i oni im govore kao ajde izađite gore, izađite gore i par puta sam primetio da igrači Fiorentine ne godaju, kao evo ajde kao igraj tu smo, da igramo, možemo. Igramo nisko, ne, oni insistira da se izađe visoko, tako da u tom smislu definitivno De Gea je bio vrhunski golman, više nije, ako ćemo gledati celokupnu sliku, ali Onana je, po mom mišljenju, kada se sve ukupno sabere, kompletniji. I ja ostajem pri tome. Definitivno. Dobro, Onanu ljudi više vole da uzimaju na zub zbog onih kikseva, koji su, čini mi se, sve ih je manje, realno. Bilo ih je mnogo više, ali opet i tu negde pred kraju United De Gea stvarno pravi one, imao je mnogo sličnih situacija, mnogo katastrofalnih tih, baš čistih golova, što se kaže, na njegovu dušu. Imao ih i Onana, ali ajde, Onana još uvek može da napreduje. De Gea nema više gde da napreduje. Isto što bih ja napomenuo, to se sad to koliko je do njega, pogotovo ti penali nisu do njega, ali De Gea je loše branio i slobodnjake. On mi je delo uvek nesigurno i taj zid kad postavlja, kako se on postavlja prilikom tih slobodnjaka, čini mi se da i iz tih situacija primao dosta golova, tu baš nije bio najbolji, ali opet išlo mu je to u prilog što često se ljudi vezuju za to. On je umeo da napravi one fenomenalne odbrane. U penalima očigledno napredovao, radio je na tome, juče odbranio 2 u play-offu za ligu konferencije i odbranio nekoliko penala, tako da očigledno radio na sebi. I on, verujem da ima ambicije, mislim, znaš kako, malo je, pazi, definitivno je indikativno što De Gea nije uspeo posle United da nađe top klub. Znači on je bio slobodan igrač i se njega mogu dovedeš za 0 evra za platu. Niko od elitnih timova nije ni razmotrio te opciju. Mada čini mi se da on tražio u početku nešto velike pare, da su ga zato izbjegavali. I na to sve čini mi se da je tražio veliki novac. Izbjegavali su ga da što je tražio veliki novac, zato što jednostavno nije neko koga klubovi koji su najvišeg nivoa, nije profil golmana koji njima treba. Znači ti sa De Geom gubiš mnogo opcija, tako da mene to uopće, ja sam rekao odmah, kada on ode iz Uniteda, on definitivno neće uspeti da odmah nađe elitni klub, vjerojatno više nikad, tako da definitivno mu je okej nivo. Okej, svakako. I odmah da napomenemo, penali nisu lutrija. Dakle, svako ko igrao fudbal zna, penali, ponavljamo, nisu lutrija nikakva. Ni ljudi koji, to jest igrači koji šutiraju, ni oni koji brane. To samo, eto, čisto da. Penali nikako, ja kad to čujem, neko mi danas nešto napisao, nešto mi ovlaša, onako kao da su penali lutrija za golmane, znaš, vete. Pa i golmani se prvi spremaju, prate se. Ako su penali lutrija za golmane, zašto postoje golmani koji su izuzetni u penalima, neki koji su prosečili ispod toga. Ako daš Diego Alves koji je branio za Valenciju, koji je imao 50% prenih penala, što njega je imao više. Ili sad Dibo. Da, ili on, ili ne znam kogod. Njega su pogledale, njega je sreća pogledala, a De Gea nije gledala. Mislim, to je glupost, tako da penali nisu. Najmanje ono što kažu Amerikanci, gledanje filma. Dakle, najmanje da se prati te izvođači protivničkog tima šutiraju, mislim, nije to neka filozofija. Naravno ima tu i sreće nekad u smislu pogodi golman stranu, pa se lopta izmigulji, šta ti ja znam, ali daleko od toga da... Ne, i faktor sreće postoji svuda, ali to je na mikronivou, a u nekom u konačnici sreća tu ne igra preteranu ulogu. Jeste.
Dobro, time završavamo sa Italijanima. Sad što se Španije tiče, tu negde, ajde, nije bilo, pobedio je Real, pobedila je Barsa, nije bilo nekih, da kažemo, eto, pobedila je Sevilla u derbiju protiv Betisa. Ne pamtim skromniji derbi Sevilje, generalno. Poslednjih godina, da, to je baš bilo intenzivno. Kad pogledaš, pored koliko žuti kartona, evo već, kad pogledaš... To negde je očekivano, ajde. Da, ali kad pogledaš nivo Sevilja je nikad gora. Mislim, ja sam ne pamtim niži nivo fudbala koji Sevilja igrala. Ja sam ih gledao ovaj zone, to je nepodnošljivo gledati. I kad pogledaš igrački kadar, to je klub koji se samo uništio. Znači, oni nisu uspeli ništa da nadogradne, čak i posljednji uspeh u Ligi Evrope. Mislim da će oni biti 12. u primjeri. Ali ajde, nećemo previše o njima. Nećemo previše, ali eto, možda i došao đavo po svoje. Da, i zaslužili su malo. Da, pa i sad su, eto, 12. Svakako im ne vidim neku Evropu ako se nešto... Nema šansa na izbor Evropu kroz ligu. Mislim, da, bilo koji vid Evrope u smislu i Lige konferencija, bit će to. Da. Stvarno, pogotovo s ovim ostalim ekipama, eto, to sam uhvatio sinoć malo, Sociedad i Atletico, gde je Sociedad nakon izjednačenja mogao, boga mi, i do pobede. Atletico nastavlja da se muči ove sezone. Ja sam rekao sebi da ću napraviti ozbiljnu pauzu. Od gledanja Atletika, dosta mi više, ne mogu. Gledao sam ih u 4-5 utakmica, počeli nepodnošljivo. Jedina dobra utakmica koju su odigrali u smislu da je stvarno bilo zanimljivo je Leipzig, ovo ostalo. Ja sam očekivao dosta, meni se sviđa, ja volim Depola, kad je došao Gallagher, očekivao sam baš da to bude ekipa koja će lomiti tempom, čak i ako je trener Čolo Simeoni, da će da rešavati ovakve utakmice, ali očigledno se muče sad. Vidjet ćemo i oni šta će napraviti, ne verujem ja da će oni proigrati nešto, oni mogu samo možda da krenu da prave bolje rezultate, ali da će nešto promeniti u igri, čisto sumnjam. Ali opet ja volim Čola i mislim da će napraviti on to. Ja sam baš kod toga komentara sa Twitteru. Proklinjem dan kad je Čolo Simeone otkrio sistem sa 5 nazad ili sa 3 štopera, jer nije to nužno defanzivno ni u kom smislu. Znači kad čujem da igraš sa 3 štopera da je to kao defanzivno, digne mi se kosa na glavi, ali mislim da Čolo uglavnom nema profile koji, pogotovo kao botli štoperi, mogu da budu ofanzivno, da prinose ofanzivno, a botli štoperi danas imaju ozbiljan utjecaj, mislim i centralni može da ima, ali botli štoperi u 3 nazad ili u 5 nazad imaju izuzetan utjecaj. Na razne načine, zavisi od trenera, ali on tu ima igrača neke koji, recimo Jose Maria Jimenez, koji je odličan defanzivac, međutim on ne nudi ništa napred. I s te strane, kada je on prešao na 5 nazad, on je pogotovo u tom smislu defanzivnog intenziteta dosta izgubio, jer sad kad imaš 3 štopera, imaš igrača manje na nekim pozicijama ispred, lakše ga se spusti u niski blok i to je još više nego ikad i to je teže gledati, stvarno, baš je teško gledati. Tako da, mučno gledati ovaj Atletico. Ne verujem da će oni ispašati na nivou da neće izboriti Ligu šampiona kroz ligu. Ili nešto slično, da. Da, ali ih je mučno gledati. Pa to, ne verujem da će proigrati, sad mogu samo krenuti da prave bolje rezultate, da dolaze, da kažemo, do pobeda, ali da će to nešto izgledati sad bolje, verovatno neće. I za kraj ovog dela, kada već idemo preko Evrope, ja bih samo pomenuo, eto, sad nije ni to neka mudrost, ali prvi put sam bacio sam pogled na utakmicu Frankfurt-Bayern, inače Bayern koji smo toliko nahvalili je vezao 3 utakmice bez pobede. Od kad smo ih nahvalili, vezali su 2. 2, da, rekli smo posle Leverkusena, je to nam je negde bilo, ali tu smo ih nahvalili jer su stvarno razbili Leverkusen. Uopšte ne želim da odstupim ni sekund od... Ni ja, daleko od toga, nego ajde, toliko smo ih, znaš, sad nahvalili smo ih. Ja sam čak i prognozirao da će njih Vila da pobedi. Ali i dalje stojim pri svemu. Ne, i dalje su dominantni, čini mi se da se ne dovodi u pitanje da li će osvojiti Bundesligu, ali tu sam samo hteo da napomenem, prvi put sam ga gledao, baš obratio pažnju na ovog Omara Marmuša iz Frankfurta. Dakle, čitao sam, naravno, upućen sam, pogotovo početak ove sezone mu je bio fenomenalan, ali sad sam prvi put, našao je malo i vremena da ga pogledam. Ono je zaista fenomenalan igrač. Ja zaista volim lično te direktne igrače. Dakle, nema tu nikakvog suvišnog, iako ima on mogućnosti za to, nema suvišnih kontakt, suvišnih driblinga, suvišne gubljenja vremena, onaj drugi gol, znači,
čini mi se da je to drugi gol Frankfurta, kad je ostavio Upamecana u prašini. Koliko je brz. Ekstremno efikasan i baš sam skoro pitao sa svojim drugarom, jedan moj drugar je skoro postao opstanut Marmušom, izuzetan, ili to što si rekao, bukvalno, sve si objasnio, on je toliko efikasan, toliko je nekako podređen tome da donese svojoj ekipi ono što treba. Znači, vrlo, ja volim jako isto, i kao što si rekao, taj profil igrača koji je idem po gol. Znači, on nema obsesiju, nema problem da igra jednostavno, da ne komplikuje i u tom smislu je tehnički izuzetno kapacitetan, tako da u tom smislu i on i Ugo Ekitike koji su odnosno Igo Ekitike koji je vjerojatno još bolji igrač od njega, pogotovo u potencijalu i mlađe od njega i sve to. Ekitike i Marmuš, to su oni mogu, to sam baš skoro pitao sa svim drugarom, oni mogu bukvalno telepatski da se rađaju, oni jako dobro razumiju fudbal, oni jako dobro razumiju jedan drugog i njima uopšte nije potrebno mnogo treninga da bi mogli da ostvare tu vrstu link-upa, tako da Ekitike, Marmuš i ovo ostalo što imaju Ugo Larsson, generalno imaju fin tim i beleže dobre rezultate. Dobro igraju, tako da mislim ti kad imaš, jako su dobro profilisali te neke ključne pozicije, tako da eto svaka čast s njim. Kažem ti, gledao sam ga i pogotovo što oni zaista nisu imali loptu. Ja mislim do tog prvog gola, oni su dali prvi gol u 22. minutu. Ja mislim oni do tada, ako su 20 puta dodirnuli loptu, a da nije lopta bila kod golmana, evo ja ne znam, znači Bayern ih je mleo. Međutim, svaku priliku koju su imali, svaka kontra koja im se otvorila, najmanji prostor, oni su to iskoristili. Kažem, obožavam tako efikasne igrače koji, nebitno da li će on danas postići gol, da će sutra dati 2, da li 5 utakmica neće dati ni jedan gol, zato što, naravno, znamo koliki je faktor i sreća i završnica, ali toliko direktni, toliko, što kaže, dobro se razumeju. Mislim da ako nastave ovako, da eto, mogli bi i oni sledeće godine u Ligu šampiona sad. Ako zadrže njih dvojicu, to bi opet moglo da bude jedan zabavan tim za gledanje na nekoj većoj sceni sledeće godine, ali čisto sumnjam da nakon ovih partija, pogotovo što je njemu, on nije opet toliko mlad, 25 godina on ima, na Marmuša mislim, tako da verujem da će to iskoristiti, naplatiti i otići u neki jači tim, interesovanja će biti. Ja sam prošle godine, nisam toliko gledao Eintracht, međutim, igrajući FIFA-u, često sam uzimao Eintracht baš zbog Marmuša, jer je i u igrici je urađeno onako baš dobro, tako da sve strane mi je drago, a ove strane sam počeo da ga gledam i stvarno je top, tako da to je to. Ništa, time bismo završili ovaj deo, prečešljali smo najbitnije iz što se desilo tokom vikenda, pa bih se okrenuo na kratko da najavimo ono što nas čeka sledećeg vikenda, dakle ide ova generalno omražena reprezentativna pauza, a verujem da će nama biti još omraženija kada prođe ovo posle vikenda. Nećemo se baviti, odmah da najavimo, dakle da će sledeći podcast, to je 4. epizoda, biti u sredu, sledeću sredu, sačekat ćemo da se završi obe utakmice, to jest da Srbija odigra obe utakmice, pošto prvu igra u subotu u 15:09 protiv Švajcarske, a druga je u utorak, isti termin, 15:09 protiv Španije, pa eto da bismo imali više materijala da pričamo, pomerit ćemo sa ovog termina u ponedeljak na sredu. Sada ćemo kratko to najaviti, bavit ćemo se tada i ovim drugim utakmicama koje su odigrane naročito na ovom top nivou Lige nacija, ovih najjačih reprezentacija, ali eto kratko bih sad iskoristio priliku da najavimo Srbiju koji se, čini mi se, ne piše dobro. Evo, ajde ti počnem, pošto ja bih ne bih se previše upuštao sad u reprezentaciju iz svojih razloga. Tako da baš me zanima kao šta ti očekuješ protiv. Što se mene tiče, od utakmice sa Španijom zaista ne očekujem mnogo i mislim nakon i onog remija ovde, dakle u Beogradu, da smo ispucali svav kredit koji smo mogli da ispucamo protiv njih i očekujem tu zaista rutinsku pobedu Španije. Kao što smo pričali za Zvezdu protiv Intera, sve što nije ubedljiv poraz je zaista, pa može se nazvati uspehom, jer to je zaista drugi nivo fudbala u odnosu na ono što Srbija trenutno može da pruži. Sad protiv Švajcarske već, verujem i da je Švajcarska dosta kvalitetniji tim, da je bolje vođen, ali igraće se kod nas, igraće se ovdje, igra se u Dubočici, biće navijača, to uvek nosi sa sobom, dakle, ti dueli Srbije i Švajcarske određenu atmosferu koja ne prija možda svakome, tako da svašta tu može da se desi.
Ja sam negde opet pošao od toga da gostujemo, mislio sam iz nekog razloga da gostujemo i mislim da bi na gostovanju isto i Remi bi bio premija, ali s obzirom da igramo kod kuće, tu je Mitrović, mislim da je to važan faktor i dalje za ovu reprezentaciju. Mislim da on donosi dosta toga, uleće, ako ništa, makar neku sigurnost, ipak najbolji strelac u istoriji. Ako ništa, ajde, ja ne cenim mnogo, nisam među onima koji cene mnogo Arapsku ligu. I dalje, u formi je, daje golove, mislim da će značiti ovim momcima, ali ne očekujem ni protiv Švajcarske sad da Srbija igra nešto previše lepršavo, da će to izgledati ne znam koliko lepo za oko, ali bi mogli, eto, možda napravimo neki rezultat, možda i da zabeležimo, jer mislim da, dobro, da, Danci nam isto dolaze, to su nam prilike da uzemo još neki bod. Inače, ako tu ne uspemo, ne verujem da ćemo se uzimati bodova sad protiv Španije i u gostima protiv Švajcarske i da, ajde, negde to sam i pričao tu sa drugarima, dakle, mislim nije to neko, ne znam kako predskazanje, da se mi selimo opet u ovu B ligu. Ne znam šta ti misliš. Pa mislim, bukvalno ti sve rekao protiv Španije, šta nam Bog da, ne nadamo se mnogo, a Švajcarska kući dole u Leskovcu, to je već druga priča. To je već onako mogućnost da ti pred publikom na malom stadionu gde je onako sve zbijeno, da će biti definitivno, znači i pored ovih upozorenja Saveza da se ne skandira, bit će svega. Imamo motiv i sportski i onaj drugi da konačno nešto napravimo protiv njih, tako da ako ne napravimo kod kuće pred na našem terenu tako kako jeste, znači nije ni Marakana, pa da verujem da recimo na Marakani ima malo i te negativne energije u smislu da publikum ima malo da bude onako, da se okrene protiv reprezentacije, da bude zvižduka, da bude ovo, da bude ono. U Leskovcu dole očekujem da bude malo atmosfera u tom smislu pogodnija. I naklonjenija, da. Kad se ne napuni Marakana, delo je to onako malo... Da, ljudi će dole će doći svi, oni su, mislim, svi oni vjerojatno imaju svoje ljudi stavove o reprezentaciji, o Pixi, o kome god, ali oni su željni da gledaju reprezentaciju, oni imaju malo drugačiji odnos prema tome što im dolazi reprezentacija u njihov grad, nego mi ovdje koji smo navikli da igramo to ovdje svaku utakmicu. Tako da, s te strane to nije loš potez uopšte Fudbalskog saveza da preseli tu utakmicu dole, mada bih ja lično išli na Marakanu da gledam, ali ovo vjerojatno neću ići, ali okej. Ne bih rekao da nemamo šta da tražimo, nisi ni ti rekao, naravno, ali bit će teško. Švajcarska je bolja od nas, to su dokazali više puta. Nažalost, da, dokazali jesu i mislim da eto, i sad i pitanje i kod nas to, ali time ćemo se više baviti kada ove utakmice prođu, šta dalje, gde dalje. Meni način na koji sve funkcioniše se ne sviđa. Nevezano od toga napravit ćemo i neki rezultat, sami plasmani i u tu A grupu, da kažemo, Lige nacija, A diviziju i odlazak na ova velika takmičenja, mislim da nam je potreban iskorak. A negde se bojim kako stvari idu, da će ispasti da je ovo što smo radili prethodnih par godina negde najbolji rezultat kada se negde osvrnemo za ne znam koliko godina i mislim da polako se gubi taj trag, gube se ti rezultati, da će se gubiti ti rezultati i da jednostavno u narednom periodu nas čeka izuzetno... Mi smo sa selektorom aktualnim Stojkovićem definitivno izgubili momentum, izgubila se ona dobra energija koja je bila pre Katara. Već od Katara je krenulo to nizbrdo i stvarno, mislim, mi jesmo odlični na evropsko prvenstvo i jesmo ušli u A grupu Lige nacija, međutim ti kada pogledaš već 2 godine, sada već skoro pune 2 od Katara, sve je krenulo na dole, u svakom smislu. Mi smo te kvalifikacije za evropsko odigrali slabo. Da kažemo kilavo smo ih odigrali baš. Mislim, mi smo u jednom trenutku smo visili, mislim, kad je Bugarska dala gol. Da, u jednom trenutku tamo negde 20... Mi smo treći u grupi na live tabeli. Mislim, bilo je očekivano da će Mađarska dobiti Crnu Goru, ali hoću da kažem da ta puki plasman na evropsko prvenstvo, ako gledaš mimo bilo kojeg konteksta, jeste uspeh. S druge strane, ja mislim da Srbija stvarno mora da igra evropsko prvenstvo od 24 reprezentacije svakako,
ali ako pogledaš način na koji smo otišli tamo, to nije impresivno bilo. Tako da od Katara do danas sve ide nizbrdo i ova odluka da Pixi ostane selektor nakon evropskog prvenstva onako bilo dosta sumnjiva. Mislim da je mnogo loša energija, mnogi igrači više nisu tu. Vidjet ćemo, mislim da Pixi nema kapacitet da ovo preokrene u nešto dobro, ali ako me demantuje. To, napravljeno je, čini mi se tada bila dobra podloga, ja sam očekivao da ćemo napredovati, da sad tu treba onda postepeno uvoditi nove igrače, rešavati to na dobar način, te neke, da kažemo, te neke svađe unutar tima kojih ima svugde i da ćemo moći na tome da gradimo za budućnost, a sada, eto, rekao sam već, čini mi se da smo ono najbolje videli od ovog selektora i od ove, nazovimo, garniture igrača i da nas čeka jedan težak period. Nadamo se da nije tako. Vidjet ćemo sad opet u narednom periodu. Kažem opet, prokomentarisat ćemo detaljnije kada se ove dve utakmice završe. I za kraj, negde sam ostavio i taj deo da na kraju emisije prokomentarišemo i te neke trendove sa društvenih mreža ili nešto je to o čemu se priča u svetu fudbala prevashodno. Negde sam naleteo na pitanja. Neko je postavio pitanje koje biste pravilo promenili u fudbalu da možete, jedno pravilo, a koje bi eto uticalo da se poveća, ne znam, da bude sve uzbudljivije, zanimljivije i šta ti ja znam. Sad, hteo sam i da damo po jedno da prokomentarišemo, ali ne bih se bavio onim stvarima, ljudi su tu pisali koje kakve gluposti, ne znam, treneri moraju da izvedu poslednji penal kad se šutiraju penali ili kad je penal, neke stvarno nebuloze, ali bilo je i prethodnih godina priča o tome da bi trebalo da se menja što u fudbalu. Buffon se isto isticao nekim izjavama da bi trebalo proširiti gol ili šta ti ja znam, pošto veliki broj penala se sad, mnogo veći procenat penala se brani sada nego kada je on branio. Rekao da treba proširiti gol. Ja mislim da je tako nešto rekao, da treba povećati gol u nekoj dimenziji. On je aludirao prevashodno na penale. Da kao sada se mnogo veći broj penala promašuje nego što je to bio slučaj, na primjer, kad je on branio, pa to onda znači manje golova, pa to onda znači da je manje interesantno ili šta ti ja znam. Pa su eto tako neke promjene sugerisane i onda sam ja počeo da razmišljam o tome šta li bi mogao da promenim da se učini zanimljivijim i sad ovo ne znam nije koliko radikalna promjena, ali što kažeš, mene neko da pita, ja da se pitam, izbacio bi produžetke iz svih takmičenja odmah. I momentalno. Da, kao što igra na Copa America i onda je to baš bilo, igra su isto vreme Copa America, zadesilo se i evropsko prvenstvo i baš se vidi velika razlika. Ja mislim na ovaj nivo... To mora da se desi. Iz brojnih razloga. I iz faktori tog zanimljivosti i intenziteta i zdravlje fudbalera. Previše je ovo utakmica. Eto, Rodri je isto pričao o pokretanju tog štrajka zbog velikog broja utakmica, pa se odmah povredio. Son ga je podržao, pa se i Son odmah povredio. Carvajal ga je podržao, pa se Carvajal povredio, tako da savjetujemo fudbalere da bar javno ne podržavaju to, s obzirom da izgleda nisu neke sreće i mislim da je to generalno sada neophodno. To više nije čak ni stvar izbora, da ako se već neko misli o tome da bi trebalo se donese, ne znam kako to ide po tim nivoima, da li to FIFA usvaja odluku, da bi se ona prenela na sve nivoje fudbala, ali zaista mislim da produžeci više nemaju šta da traže, ne samo sada zbog generalno većeg broja utakmica koje ekipe igraju. Zna se, mislim, kogod gleda fudbal i kogod ga je igrao, kad treba da dođu ti produžeci, čekaju se penali. Naravno. Desi se nekad, naravno, da i padne tokom produžetaka gol, pa se reši utakmica pre penala, ali opet mora da se odigra tih dodatnih pola sata. Nije to zlatni gol pravilo, pa padne gol, gotovo je. Mislim da je to neophodno se rešiti ih se, mislim da nemaju više šta da traže u ovakvom, generalno produžavaju utakmicu. Produžavaju utakmicu bez ikakve potrebe. Zna se, čekaju se penali, trebalo bi odmah nakon isteka 90 minuta u tim takmičenjima, kup takmičenjima, Liga šampiona, Liga Evrope, Liga konferencija, da se, generalno svugde u svetu, mada eto, neko je negde već i nema tih pravila, da bi, pogotovo u Engleskoj, ja znam u Engleskoj to mi je najcrnje kad vidim kad se igra onaj Liga kup, pa onda neka od ovih premijer ligaških ekipa nekom nesrećom protiv nekog treće ligaša ode u produžetke. Ja mislim da je to zaista iscrpljujuće. I mislim da to bi trebalo da leti. Ne znam ti šta misliš. Ja sam, upravo sam to da kažem, ali dobro, to je, mislim da se sad manje više ceo svijet slaže oko toga. A ovih pravila, pa ne znam, generalno, u tom smislu sam uvijek bio nekako dosta konzervativan. Nisam pretjerano hteo ni da se bavim time, ni sve,
ali produžeci kao produžeci moraju da idu. Mislim da je to već odavno, zapravo, mislim da produžeci su zapravo odluka na nivou takmičenja. Copa Amerika već slonila to itd. Tako da, a ja se stvarno nadam da će da će, mislim, znaš kako, s jedne strane imaju produžeci neku svoju draž na primjer svjetskom prvenstvu i ne mogu da kažem da mi ne bi bilo neobično da recimo gledam četvrtfinale svjetskog prvenstva i da posle 90 minuta mi do penali, ali mislim da je taj korak ipak neophodan iz mnogo faktora. Tako da, što se tiče toga, stojim uz to, a ostalo, čitao sam razne stvari. Mislim, jučer onaj dečko napisao na Twitteru, onaj Englez in Word the Wing, kao da fudbal treba da se igra 90 minuta tačno, da se vreme štopuje kada je lopta van igre, kada je faul, kada je, ne znam, prekid i to. Opet, to ne bih ulazio previše u stvari koje to vuku, ali produžeci, ajde da rezimiramo, to je nešto što stvarno mora da na svim nivoima fudbala da ide. Pa dobro, pominjali su i ono, viđao si to sigurno ono s onim zelenim kartonima pa da se izađe na 2 minuta. A nisam, nekako mi to... Onda one rukometne izmene ili šta već. Pa su predlagali da, ne znam, offside kao bude fleksibilan, da, ne znam, moraš celim tijelom da budeš ispred zadnjeg igrača da bi kao bio u offside-u, da se ti kao mali offside tolerišu, da ne znam, jer sad stvarno, mislim, ne želim da ulazim u to da je to dobro ili loše, ali sad je stvarno milimetarski, znači ono, gleda se poluautomatski offside ili on ili nije se vuku, nebitno koliko si u offside-u, sad neki predlažu da to bude malo fleksibilnije, da ako baš moraš da ono seciraš da li je offside ili ne, da se to priznaje, ali nisam nužan ni za to, tako da šta ti misliš o tome, da li bi ti bio fleksibilniji sa offside-ima? Ne, meni je to i kad su uveli ovo VAR kao pa znaš za prst je za prst, ali za prst. I offside je offside. Bilo je to, ali dobro, to je druga stvar kada se one loše izlače linije, pa je bilo onog perioda tek kad se uveo gde je to trajalo dugo, pa i šta ti ja znam, ali s ovim poluautomatskim s ovim stvarima to je offside, pa je offside. I to je negde pravedno. I sad jedan put će biti ići na tvoju vodenicu, neki put će biti protiv tebe, ali to će uvijek biti tako. Da. I meni je to okej. Sad to za ceo, to je za ono ove puritance koji su bili i protiv toga da se uopšte uvede VAR, pa kao, znaš, ti mali offside, ajde da se progleda kroz prste, valjda, jel te da bi ostala neka draž. Mislim da je to Wengerova ideja. Da se kao, moraš budeš bukvalno cijelim tijelom ispred kao da se ti mali offside tolerišu, ali i ja sam ali to mi je velika prednost za napadače. Da, ja sam definitivno sam za to da offside bude ipak offside. Jednostavno ovako kako i meni je ovo pravedno, zaista. Okay. Mislim da je najpravednije, neki put će biti protiv tebe, opet neki put će biti za tebe, to je sad sve opet situaciono i mislim da je dobra stvar što je ovako, ovo to ne bih menjao. Kažem, produžeci, to smo se saglasili, to zaista mora da ide, a ovako nekih pravila, ne znam, eto možete da nam pišete u komentarima ako mislite da nešto drugo treba da se promeni. Bilo je zaista zanimljivih, već smo pročitali dosta zanimljivih predloga, pogotovo meni to mi je uvek sad pročitao sam i negde da se dopusti igraču koji je izašao kao da odmori pa da se vrati nazad ili šta ti ja znam. Kako to mislim? Ne znam, to je samo neko, ne znam, umoriš se, izađeš, odmoriš 5 minuta da ima tako jedan tih fleksibilnih izmena, sad ne znam u kom volumenu, nije bilo specificirano ono šta da se radi, ali meni su to već sad ono baš gluposti. To je baš sad ono na nivou nekih baš ono igrarija, nekih stvari koje nisu ozbiljne. Ali dobro, ja sam generalno nisam protiv promena, dokle god su one promišljene i dokle god postoji za njih neki cilj i neka ideja. Ovaj VAR u početku kao i svi neobično je, bilo je zaista neobično, ali meni je to pravedno. Meni je to pravedno. Offside je offside i generalno... Ako si napravio faul pred golan, napravio si ga, da, ume to da bude malo isto diskutabilno kad se vraćaju one stvari, ali mislim da je to pravedno. Sad, opet tu ima dosta do sudija, ajde kad je offside sada baš sve manje, ali oko tih faulova i oko toga opet to i dalje se ostavlja sudijama da odlučuju, ali mislim da to nema veze sa opet VAR-om, opet on pruža tu priliku da se ispravi neka greška. Sad ako sudija i dalje ostane pri svome pa se na kraju ispostavi da je pogrešio, opet je do sudije, ali je dobio mogućnost da ispravi nešto što inače nikad ne bi mogao. I opet, kažem, zavisi valjda, žale se ljudi, zavisi kome ide na štetu. Ako ide na njihovu štetu loše, ali s druge strane kad vam ponište gol pa se vrati VAR i kaže ipak nije bio offside, onda bude dobro. Naravno. Ništa, eto, rekao sam, ako vi mislite neke druge stvari, imate neki predlog zanimljiv, volili bismo svakako da vidimo i ovim bismo i završili negde ovu 3. epizodu. Napomenuo bih, dakle, uspeli smo da obezbedimo i ovaj Spotify
za one koji vole da slušaju. Iz nekih razloga vidjet ćemo i to da sredimo, ne može link biti u opisu i dalje videa, ali ja ga stavim odmah kada objavimo u prvi komentar. Dakle, tako da oni koji slušaju preko Spotify mogu tu uraditi, svakako ćemo se gledati na YouTube-u. I eto, to bi bilo to. To je za treću epizodu. Gledamo se i slušamo onda u sredu da komentarišemo Ligu nacija, prevashodno mečeve Srbije. Pozdrav!